Godinama su raseljeni Srbi iz sela oko Kline i Isoka sanjali metohijsko sunce i obrise prokletija, oštre vetrove i zavičaj. Onda su se vratili, puni strepnje i nade. Par godina po povratku pitamo ih šta je prevagnulo. Meštani povratničkog sela Ljubožda u Metohijskoj kotlini ispričali su nam da, uprkos vencu visokih planina kojima su opasani, kada bura krene sa Jadrana, udaljenog svega stotinak kilometara, ovde duvaju vetrovi orkanske jačine. Nismo se u to uverili tokom kratkotrajnog boravka, ali smo hotimice shvatili da Ljubožda ima ono nešto, posebnost koja se ne zaboravlja. O vekovima postojanja na ovom prostoru svedoče izuzetno stari nadgrobni spomenici, a oskrnavljene ploče, koje očito datiraju iz novije istorije, o tragičnim dešavanjima poslednjih nekoliko decenija. Pod vihorima ratnih dešavanja iselili su se meštani Ljubožde, ranjenih srca ostavljajući sve. Kada su se 2017. vratili, svi skupa su bili smešteni u jednom podrumu i uprkos protestima komšija Albanaca čekali izgradnju novih kuća sa 13 porodica. Sačekali i uselili se. Sada smo u selu zatekli tek nekoliko najstarijih meštana koji penzionerske dane provode u zavičaju. Pa sanjao sam kamenje. Jako je teško, bez obzira da je ovde mirno, nije mirno, dobro je, ne dira nas niko. Jesu mi tri puta razbijali prozor, to jesu, ali nisam se uplašio. Tako da službu sam prijavio, dolazila je policija, u roku 10-15 minuta su bi stigli. Je li uspeo povratak? Kako ga pa za mene držali? Jeste, za mene jeste, jer mi smo malo lenji. Jako smo društveni, jako smo, poštujemo se, nema svađe, nema zavađe, ali smo malo lenji. Da li to što smo nekad živjeli jako lepo i bogato, pa mi očekujemo da bi to nastavili, što je nemoguće. Ali se nadam da će da oživi. Ima li dece u selu? Nema male dece. Jedino povremeno kad dođu sa ovi mlađi parovi koji imaju malu decu, dođu. Ja očekujem moje unučiće, pošto sam ja već mator. Moja deca velika, zapošljena, tako da ovde posla nema, ne može nikom da nađe posao. Pitala sam se kad sam došla ovde na domak ovog vašeg sela, da li je jača bila sumnja i strepnja ili je jača nada onih koji su se vratili? Pa, sumnje, strepnja nije bilo. Želja bila, želja, nostalgija i želja, to je se pomešalo. I tako da smo sa voljom i došli i opstali bez ikakvog straha. Iako je i dan danas proglašeno crvenom zonom. Ne znam šta da kažem kada Srbija dosta ulaže, šalje, pomoć, međutim to se ne deli racionalno. Ajde, mi smo skoro došli, pa još možda nismo došli na redu, tako da sami moramo sve da finansiramo, ako hoćemo. Tako da, da bi nešto radili, što ja planiram, eto, da se bavim bar pčelarstvom, potrebne su bar neke male prostorije da imamo, nećemo da smestimo stvari, a ne sve u kući. Imam dve sobice, to su 45 kvadrata, ne može se smestiti, sve unutra i alati, sve, tako da je jako smešno. Čuli smo da su obećali jedno 4 programa. Za četvoro je određeno, se dobije malo materijala, se pravi neke nuž prostorije. Evo vidimo, baštica je nikla ovde, tik uz kuću. Pa, ne samo moje, imamo to dosta bašti koji, eto, zbog svoje lične upotrebe i malo više da se zanimamo, a i rodi, pošto imamo vodu svoju. Za voće sam posadio ove godine, ali sam kupio voće, a Srbija šalje ogromno u rasadnik, znači ogromno. Kako sam načuo da pre 3 godine 45.000 rasada je stiglo, međutim, mi nismo mogli da dobijem ni 20.
A gde je rasad? Ne znam. Ko zna? Pa zna predsjednik opštine. Odgovore na neka od pitanja povratnika iz Ljubožde potražili smo u obližnjem Osojanu, gde je sedište privremenog organa za opštinu Istok. To se tiče, mi kao opština Istok trenutno borimo se sa održivim povratkom. Jedan od najvećih problema, odnosno Srba u opštini Istok, je nezaposlenost. Gde je veći deo stanovništva prinuđen da se bavi poljoprivredom, a drugi deo stanovništva svoje privremene poslove nalazi u centralnoj Srbiji ili Crnoj Gori. Mi kao opština Istok uz pomoć Kancelarije za Kosovo i Metohiju i Vlade Republike Srbije gledamo da pomognemo povratnicima na ovim prostorima. Ujedno dodili raznih setvinih materijala, mehanizacije za poboljšivi razvoj poljoprivrede, dodili raznih građevinskih materijala, izgradnju stambenih novih objekata, proširenje stambenih objekata, izgradnje novih ekonomskih objekata, gledamo da izađemo svaki susret. Upravo najveće zamerke povratnika se odnose na to, na tu raspodelu pomoći. Da li postoji evidencija i provera gde odlaze i setveni materijali, i sredstva, i poljoprivredne mašine, koliko se to namenski dodeljuje i da li postoji kontrola nad svim tim? Što se tiče, vezano za to, uvek će da postoji nezadovoljnih, mogu da kažem slobodno, krajnjih korisnika, jer javni konkursi kad se uvek raspišu, vi kao običan građanin ste dužni da se prijavite na tom javnom konkursu. Obično imamo te probleme ljudi koji stalno ne žive ovde i desi se da se ne pojave, ne prijave na tom konkursu i to sve, ali uvek mi kao institucija tražimo malo više to setvenog materijala da im njima isto dodelimo. I uvek postoje neke određene količine koliko na jednom hektaru može da se dobije setvenog materijala i mi smo ograničeni sami kao institucija da dodelimo nekome. Iz Ljubožde su rekli da vas pitam šta se desilo sa sadnicama voća? Kažu da do njih nisu došle, a imali su dobru volju da ih zasade. Povratničko selo Ljubožda, mislim da je napravio nešto više od 20 kuća. Možemo zvanično da tvrdimo da tu više od 2 do 3 porodice ne žive. Mislim da su tu konstantno da žive. Znamo da se desila i velika prodaja zemlje i povratničke kuće i to sve. Što se tiče sadnica za prošlu godinu, znamo i svi zbog velike epidemije koja je zadesila ne ceo svet, nego je zadesila i našu opštinu, mi nismo dobili sadnice za prošlu godinu. Bilo je setvenog materijala i bilo je neki vid pomoći u mehanizaciji. Interesovalo nas je i imali kraja propadanju objekta koji je 2010. godine grad Beograd poklonio meštanima Osojana. Uverili smo se, iako obdanište u njemu nikada nije počelo sa radom, da je bila potrebna rekonstrukcija zbog neodržavanja i demoliranja. Mi smo od 2013. godine sve do januara ove godine, znači nekih 8 godina, mogu slobodno kažem, 2 do 3 puta godišnje slali smo razne dopise ministarstvu, u stvari kancelariji za Kosovo i Metohiju i Vlade Republike Srbije da to obdanište stavimo u funkciju. Od raznih predračuna, ponuda koje smo to radili samo inicijativno kao opštine i gledali da zaposlimo i ostane ovde omladina, nismo dobili nikakav pozitivan odgovor vezano zbog, opet napominjem, zbog te zabrane zapošljavanja. Dobili smo, mogu slobodno da kažem, da smo sad posle toliko godina dobili to neko zeleno svetlo i krenuli smo u završetak tih radova obdaništa. I sad meni
je drago što smo uspjeli da to obdanište stavimo i nadamo se da će uskoro da bude i neki konkurs za zapošljavanje novih radnika i da otvaranje novih radnih mesta, ne samo to u obdanište kao institucija, nego i u drugim vidovima. Povratnike u selu Rudice, koje se nalazi na 8 km od Kline, gde je opštinski centar, najviše boli što imaju utisak da su zaboravljeni, a još jače uverenje im je da na nepravdu ne mogu da utiču. Nezadovoljni su neravnomernom raspodelom pomoći i nemogućnošću zaposlenja pre svega. Ipak svakodnevno i njima, kao i u okolna sela gde ima srpskog življa, stiže hrana iz narodne kuhinje, koju organizuje i distribuira eparhija Raško-Prizrenska i humanitarna organizacija Majka 9 Jugovića. Kako žive ovi ljudi? A kako možda žive ovde? Evo, mučno, mučno u strepnji, svakodnevnoj tenziji, sada i ova pandemija, kako god i ljudi nazovu, ali teško je, nije takva situacija da smo opušteni. I što se tiče bezbednosti i što se tiče zdravstvenih stanja zbog pandemije. Vi poštujete sve predviđene mere? Pa moram. Šta ću, imam malo dete kući, moram da se čuvam i pretežno zbog sebe i zbog deteta i opšte stanje korisnika. Lepo je ovde, samo jedino što nema naroda i nekako, ja se osjećam dobro ovako, ali nije baš sve, ima i deca mala i tako. Čega se najviše plašite? Pa šta znam, može nešto da bude, pa čovek kad te ujede zmija, opečite i onda se i guštera plašite. Malo radimo, malo, do duše nemamo s čim, ali uzmemo tuđe. Mislim, tražimo nekome da platimo, da bi nam izorali po selu, ono što možete. Koliko mogu, ja se trudim da imamo, da volim da imam, da ne tražim nikome, ali sad će zdravlje, nemamo baš toliko, ali moram da se mučim. Želala sam toliko da se vratim tu. A lepše je, čistije i lepše i na svoje ognjište imamo dosta zemlje. Jeste u Srbiji lepo, ali nekako mi je srce ovde. Ovo je vaš zavičaj? Naš zavičaj. Imamo, vidiš, dosta zemlje, no što ne može da se radi, nemaš čim. Treba da imaš mašinu, ali do duše neko ti pomogne, neko ne može, mora da čekaš red. Opet dobro je, nekako, ali baš jedno mi je žao, kao pre smo imali igranke, da izađeš, vidiš nešto, izađeš negde, vidiš lepo nešto, sad nema ništa. Šta se radi ovih dana u vašem selu? Ma ovdje danas se pripremamo sada za košidbu, još jedno 2-3 nedelje, bit će da se kosi deteline, pa posledno, pa će i kukuruz da bude, da se seje. Drugo nema ništa ovdje, da se radi samo bašte pomalo, plestanike i tako. Kako se sada živi ovdje u ovom selu? A da vam kažem, nije loš. Nije loš se živi samo... A i ovdje ima problema ko suda. Da ti iskreno kažem, najviše od naših. To se povratni što su. Nisu navikli da rade ovdje. Dosta se daje nešto krijući, nešto, ne zna se kome se da, šta se da, po 9 puta, 10 puta se daje novac nekome, nekome ni 1 put. Ima privilegije i ovde. Dosta. Ali moram da vam kažem da ovde stručnjaka nema za predsjednika uopšte. Vam iskreno kažem, naši pravi probleme. Koji naši? Pa naši ovi predsjednici koji su dati da ovde da budu glavni i da vode ovaj narod ovde što je došao, oni su nesposobni. Nemaju završenu školu, bre. Šta ti je sa sumereno da vodiš ti, na primjer, 300-400 ljudi, da budeš predsjednik? Ja to nisam vidio nigdje. Neću da glasam za tebi jer čovjek si loš. Šta ima, to ima veze, ja ću da glasam za onaj čovjeka koji je dobar i koji zna da vodi ovaj narod. Ja iskreno govorim, to mogu... Ja sam taj kod Marića da idem, majke mi. Ali hvala Bogu kad ste mi došli iz RTS-a, baš mi je milo. Da će to iskreno da ide odmah. Baš sam jedan sestri rekao, daj me prijavi mi majke ti da idem kod Marića. Ma ovo je ozbiljno, pa ne može ti i ovdje više.
Ne šiptarima, kako bre šiptari, uopšte niko te ne dira. Govori iskreno. Evo sad mi je bio šiptar. Sad donem neku mašinicu da radim, otišao s kolima. Šta, hvala Bogu, sa svima, baram ovo selo. Ima sela što, i šiptari su sa svima u zavod. Ali ovde nema. Treba iskren čovjek da bude. Znači vas boli nepravda od naših? Od naših. Naših. Nisu realni. Treba svakom, ja sam u penziji. Pomogni mu, nema. Daj mu, isto ko ono, što imaju djecu, neka oni dobivaju 3 puta. A ja nek da dobijem 1 put. A oni 4 puta, ja 1 put. Ali ja ne 1 put, a ti da dobiješ 8 puta i 9 puta, to je nerealnost. Porodica Dejana Dašića je četvoročlana. U dvorištu je i kućica u kojoj žive njegova majka i sestra. Obe su izgrađene nakon povratka u Rudicu, po okončanju ratnih dešavanja, humanitarnom akcijom. Dejan je uspeo da proširi svoj životni prostor, vredno radi na imanju, ali bezbroj je prepreka da se na taj način obezbedi egzistencija. Posao nama najviše ovde hvali. Ima li šanse? Teško. Teško. Evo ovde smo 10 godina, obećavaju, svake godine obećavaju, bit će. Od toga, odnosno, nema ništa. Što je ono što vas lično najviše pogađa? Pa, šta znam. Pa ta sigurnost. Ta sigurnost. Nismo zaštićeni ovdje od nikoga. Ima li provokacija? Ima. Ima provokacije, ali živim. Koliko je Srba ovdje, povratnika? Ovdje nima trenutno što žive 7 kuće, koji su stalno ovdje, koji žive. Od tih 7 kuća uglavnom su to porodice sa decom i tako. Koliko vam je daleko najbliža škola, ambulanta, prodavnica? Prodavnice idemo ove kosu, albanske prodavnice. Škola nam je daleko 9 km u Osvenu. Idu nam deca iz cijelog sela. Ima prevoz koji dolazi, uzima decu i vraća. Ambulanta nam isto u Osvenu. Sve nam je tamo. Je li vam to problem? Pa da vam kažem, pravo jeste, ali mi smo navikli. Već 10 godina navikli smo na to. Je li bi značilo neka seoska ambulanta, apoteka, nešto? Pa kako ne bi značilo? Normalno da bi značilo, ali toga nema ništa. A ima li organizovanog prevoza do prvih srpskih naseljenih mesta? Kako to funkcioniše? Niko, kako se ko snađe. Da budem kratak i jasan, bez posla, ništa ovdje održivo nije posao. Ajde i posao, nekako čovjek će se snađe, radi poljoprivredu, radi, ali sigurnost, nemaš od nikoga nikakvu zaštitu. To je najveći problem. Kako vidite budućnost svoje dece, 2 dece imate? Da, gde ih vidite? Gde ih vidim? Vidim i dok možemo ovde, ako ne bude neki posao i nešto, mi moramo se selimo i da se snađemo da idemo u centralnu Srbiju, pa šta Bog da. Ovdašnji povratnici nemaju mnogo prilike da se viđaju i druže. O praznicima i nedeljom posete obližnji manastir Budisavci. Deca im idu u školu u Osojenu, tu je i ambulanta, ali u cijeloj Metohiji nema pedijatra, niti ginekologa, na primjer. Najbliži specijalistički centar je u Kosovskoj Mitrovici, 50 km udaljenoj. U selu Verkovo nekoliko srpskih povratničkih porodica, ali nerado staju pred kamere. Utisak je da su umorni od isterivanja pravde i ukazivanja na nepravdu. Da ih to više pritiska od svih drugih prepreka i poteškoća, koje ih i dalje sapliću u multietničkom okruženju, gde su rane još uvek nezaceljene. Prosveta, mi ovde što se tiče sela Berkova veoma teško živimo i pričao sam vam i malo pre van kamera da samo 2 su zaposleni ovde u selo Berkova. Evo ja sam porodično ovde 2007. se vratio, ja i supruga i čerkica koja je 5. razred, nezaposleni, bavimo se poljoprivredom. Više puta sam se obraćao kancelariji za Kosovo Metohiju, pisao predsjedniku Vučiću, dok je bio Marko Đurić, nikada me nisu odgovorili na moje pismo. Nikakvog odgovora nije bilo? Nikakvog odgovora. Posedujem sve povratnice sa crvene porodice koje sam pisao. Tražio posao, bilo šta, nisam birao nikakav posao. Završio sam srednju mašinsku školu. Radio sam kao profesionalni vozač 25-6 godina. Vratio se, napustio. Brat mi je ovde poginuo na kućnom pragu. Šta je to što vas najviše boli sada, posle svih ovih godina? Pa znate šta, boli me
boli me, vratio sam se, napustio posao, vraćao sam se toliko i lokalnoj samoupravi nikada mi nisu zašli susret. A ljudi žive po Srbiji, 90% žive po Srbiji i primaju plate 150%. A mi ovde koji živimo ne primamo ništa, već jedino socijale. Eto, to je sve. Šta mislite, ko je odgovoran za to? Kako vi to procenjujete? Pa ja mislim da to ide sve ovde iz lokalne samouprave. Inače, da ne verujem da oni sve gore znaju, predsednik i kancelarija. Mislite, ne znaju, pa nisu informisani, pa zato ne reaguju? Pa zato što mi pišemo, ali verovatno se njihovo više važi, onda pišu. Pišu negativno. Ja sam molio sam za jedan propratni akt da napišu, kad sam zahtjeva, pišu, napišite kakva je moja situacija. Da živim tu porodično, da smo nezaposleni. Eto, toliko, dve, tri reči da su napisali, da dođe da nas posete. Evo, hvala vama što ste došli da posetite. Supruga mi trenutno nije tu. Znači, rekao sam da je u bolnici, čerkica mi je kod rođaka, tu sam sam sa stricom koji ima 90 godina. Došli su na naplatu godine teškog življenja. Tako je, ne znam šta da vam kažem. Veoma, veoma teško. Da li je drsko, ako vas pitam, kako vidite svoju budućnost, budućnost svog deteta? Pa da vam kažem, budućnost ne vidim nikako više ovde. Ako u budućnosti nešto ne bude, neke promene, verovatno ću se iseliti i napustiti, otići negdje da potražim posao ili ću prodati babovinu, eto tako. Spona sa Beogradom za ovdašnje Srbije je Kancelarija privremenog organa za opštinu Klina. Pre izvesnog vremena došlo je do kadrovskih promena, pa je poslednjih 6 meseci na čelu ove institucije Vesna Pešić. Zatičemo je u porodičnom domaćinstvu na obodu Kline. Ovde se pretežno ljudi bave poljoprivredom, druga slabo ima delatnost i stočarstvom. I ljudi apliciraju pretežno u mehanizaciji i u setvenom repromaterijalu. I svima delimo, svi ovde pretežno seju kukuruz i pšenicu i svi dobiju po 1 hektar pretežno kukuruza ili pšenice. Mi smo danas obišli nekoliko sela i više domaćinstava i provejava to nezadovoljstvo raspodelom pomoći. Ljudi se žale i kažu da ima nepravde, da se ne raspoređuje pravedno ta pomoć koja u velikoj meri stiže iz centralne Srbije. Ne znam sa šta ste vi čuli, ali ovde sve što dođe, sve bude raspodeljeno po kriterijum, po listi kako je ko prošao na bodovnoj listi, to se gleda ko ima domaćinstvo veliko, ali niko, ni jedan naš građanin ovde u opštini Klina nije prošao da nije nešto dobio od te pomoći što dolazi iz naše Srbije. A ko boduje? Šta su kriterijumi? Pa komisija, boduje se porodica, imanje, koliko imaju zemlje, posjedovni list se traži, gazdinstvo i to je kriterijum koji onda se boduje, komisija, od petočlana komisija boduje i onda po rang listi se to stavlja kako ko ima i eto tako. A kada je zapošljavanje u pitanju? Pa i zapošljavanje u pitanju ima jedno desetoro koji što su neophodni da se zaposle, ali gledamo Bože zdravlje sad ovih dana, ovo sad je se već i otvorilo da se može da se zaposli nova lica, do sad je bilo zabrana zaposlenja, sad je, valjda ćemo uspjeti da zaposlimo još ta lica. U gradiću istok Srba je tek nekoliko. Crkva svetih apostola Petra i Pavla je u samom centru grada. U porti živi sveštenik sa suprugom i 4 sina. Dašak Nade za njegove parohijane. Mnogo je bitno zato što, eto, dogod smo mi ovde i dogod služimo svetu službu i svetu liturgiju, narod zna da dogod lupaju zvona, da još uvek nas ovde imaju i znaju gde mogu da dođu. I eto, tu služimo službe. Ja držim i opštinu Srbicu i Suvo Grlo i tamo imam negde još oko 100 domova ukupno u moj parohiji. I prvo je velika čast biti na ovome mestu
da eto vekom vima ovde opstaju u raznim okolnostima Srbije, evo i danas. Ali bih rekao opet, pored svih ovih okolnosti, hvala Gospodu, opet eto, niko nas ne dira, niko nas ne uznimarava. Eto i sa komšijom imamo neke ovako, da kažem, relativno dobre odnose. Strepnja postoji, ali opet nada je nešto što ipak ostaje. Kao što znamo, tri hrišćanske vrline su nada, vera i ljubav. Najjače je ljubav, ali opet ta nada govori da nam daje tu snagu da ipak živimo u ljubavi sa ljudima. Tako da se nadam da će na kraju opet eto da prevlada taj jedan mir među ljudima koga svi iskreno ovako želimo, ali ne bez pokajanja i ne bez vraćanja veri i korenima. Jedino je to put koji mi možemo spoznati sebe i spoznati druge ljude koji žive u nas. Nije bilo noći da ne sanjamo ovo mesto. To verujem, nisam samo ja jedini, nego svi ovi koji su rođeni ovde, čiji su i dedovi ovde i pradedovi ovde, verovatno su se osjećali kao ja. Koliko je Srba sada u samom istoku? Pa ovde nema nešto mnogo Srba, sad ima nekih desetak koji su stalno tu. Ima u tim okolnim selima još ponešto Srba, ali se nadamo da će biti. I kako teče život? Kako vam se čini? Se vraća to u nekakvu normalu? Pa ajde, iskreno rečeno, vraća se u neku normalu, recimo u zadnje vreme. Moramo da budemo pravedni, nemamo nekih problema sa komšijama Albancima. Znači, krećemo se normalno, idemo u prodavnici, idemo na pijacu, sasvim normalno. Ovi stari i znaju srpski dosta, mi koliko znamo, albanski znamo, tako da snalazimo se i nije tako loše. Problem jeste kad bi bilo još koja familija da se vrati, da malo više ima Srba, pa da ima malo više dece, recimo, pogledajte ovde kod našeg popa, njih četvoro male dece, bilo bi fino da ima tu još koje dete, da ima malo više ljudi. Ovo je mesto posebno u Metohiji, istok, evo vidite, ono se nalazi ispod same planine Mokre Gore, sa veoma dobrom klimom, hladnom vodom i ovde sunce posebno greje u odnosu na sva ostala mesta u Srbiji. Ipak se nadamo, možda će doći moje unuče neko pa će mu se svideti, pa verovatno dok god neko hoda ovuda, od ove male dece pa do nas starih, ima nade i šanse da koliko toliko se narod vrati. Povremeno prokletije ne mogu da sačuvaju ovaj deo Metohije od orkanskih vetrova. Ljubav prema zavičaju vratila je prognane na ognjišta, jer su sanjali strastveno. Da tu i ostanu, snovi nisu dovoljni.